Izašla je odluka ministarstva, to je komisije ministarstva, gde su ga odlučivano po prijavama lokalnih samouprava. Grad Pirot je tražio 17 miliona dinara, toliko je i dobio. Mi smo opredelili sami 17 miliona dinara, tako da zajedno sa sredstvima ministarstva bit će na raspolaganju 34 miliona dinara. A u poređenje radi, prošle godine smo imali 30 miliona dinara, 15 miliona dinara od strane grada i 15 od strane ministarstva. Na ovom konkursu je postojala mogućnost da neke lokalne samouprave dobiju veći procenat, ali to se odnosilo pre svega na lokalne samouprave koje su u nerazvijeni i lokalne samouprave kod kojih je stepen zagađenja znatno veći. Generalno, znači, ukupna suma od 34 miliona dinara nije uopšte mala, čak je dosta i velika, imajući u vidu da je to otprilike polovina sredstava za tu buduću, za te buduće investicije, znači to je nekih 70-ak miliona dinara u perspektivi da budu uložene u stambeni fond našeg grada. Pretpostavljam da mislite zajedno Da, sa znači građanima. gledamo Da, da. celu investiciju, znači učešće i građana i države, to je bit će reda veličine 70 miliona dinara, znači uložiti tolika sredstva u stambeni fond u tom delu, znači povećanje energetske efikasnosti, realno očekivati i velike efekte u pogledu uštede energije. To je samo za godinu dana, a da li ministarstvo tačno opredelilo sredstva za pojedine konkurse ili je tu lokalna Ne, samouprava koja će to odlučivati? je ukupan iznos za ceo konkurs. Nakon potpisivanja ugovora koje će uslediti, bit će priprema dokumentacije, onda sledi konkurs za privredne subjekte. Naša je obaveza da raspišemo konkurs za sve mere, to su onih 7-8 mera koje su prošle godine bile i da za sve one mere gde se jave privredni subjekti koji mogu da sprovedu te mere, da se sprovedu i posle konkursa za građane. Očekujemo da od tih 7-8 mera, 8 mera su ove godine budu privredni subjekti zainteresovani za sve. Tako da imamo mogućnost da će naši građani imati mogućnost da sprovode sve te mere po potrebi. U dogovorima koje smo imali u toku ovog konkursa prema ministarstvu, nam je prezentovan taj novi koncept da konkurs za privredne subjekte bude otvoren stalno i da konkurs za naše građane bude otvoren do 31. decembra, što će reći i taj konkurs bit će stalan. Tako da i sam rad komisije, ocenjivanje prijave bit će malo drugačije nego prošle godine. Znači, verovatno će komisija koju bude imenovalo gradsko veće definisati taj ritam rada i dinamiku prijava. Po toj logici, ako bude konkurs stalno otvoren za privredne subjekte, tako da svi privredni subjekti koji ispune uslove mogu da se u vremenu prijavljuju na taj konkurs i da se stavljaju na te liste, samim tim i naši građani će moći kontinuirano da se prijavljuju, a onda po logici stvari nećemo da čekamo kraj, taj neki 31. decembar, na nekom, pretpostavljam možda 10-dnevnom nivou, 15-dnevnom nivou, vršit će se presek prijava i donošenje tih rešenja o dodeli sredstava kako bi ceo postupak bio brži i efikasniji. Da li je ministarstvo čekalo da zatvorite prethodni konkurs pa da deli sredstva ili... Bila su i ta očekivanja, opet kažem, što se tiče Pirota, mi nismo završili prošlogodišnji konkurs u delu mere ugradnje solarnih panela za proizvodnju električne energije, gde je opet mera takva po prirodi da veliki deo ne zavisi ni od nas, ni od izvođača, nego od elektrodistribucije. Međutim, neke druge lokalne samouprave su u daleko većem zaostatku, tako da pretpostavljam da je ministarstvo odlučilo da se krene sad ovaj novi konkurs, nezavisno od starog, da se ne bi gubilo ni u vremenu, ni u novcu, zato što je evidentno da svakim danom i cene idu najviše, tako da mislim da je ovo neko optimalno rešenje u ovom trenutku.
S obzirom da još uvek nije potpisan taj ugovor sa ministarstvom, da li možda do kraja jula očekujemo već konkretno konkurse na lokalnom nivou? Čim se potpiše ugovor, treba da se pripremi pre svega ta dokumentacija u pogledu odluka gradskog veća, formiranja komisije, da se pripremi ta konkursna dokumentacija, znači sa privredne subjekte, i čim to bude gotovo, odmah da se krene u raspisivanje tih javnih konkursa. Ono što je dobro, da već imamo iskustvo, imamo neku dokumentaciju od prošle godine koja treba da se prilagodi. Opet, ja mislim da je sada mnogo lakše i mnogo brže i da nećemo mnogo vremena tu izgubiti.